I gdje ste bili, što ste radili sa vama? 2 teškaša i 2 priheraša. Idemo u novu epizodu Naruto Shippudena. Epizoda broj 166. Prošli put smo gledali 165. epizodu. Bila je dobra epizoda. Gledali smo kako Pain održava lekciju Naruto. Šta je po njemu... Pain on mir. Šta je po njemu pravda, sloboda i kako hoće da uspostavi mir. I da mu Naruto treba da bi uspostavio mir. Da Naruto da život za njegov mir. Po toga nema ništa. I kako je on u osvetu donio selu zato što je njemu neko to isto uradio. Ne daj se Naruto. Idemo sad da vidimo ljudi šta će da bude do kraja. Ja mislim da će sad Hinatica se pojavi. Ništa, lajkujte video, subscribeujte se i idemo odmah u video. Idemo sad, krećemo ljudi. Nisam stavio slušalicu. Evo ga, sve će saznati pravi bobo. Strah. Nije ništa drugo ne vaš. Nisam na inteligente više. Aj, postoje. Ali svejedno imaš bol u svetu. Taj bol će izgledati. Na neko vreme. Bol će izazvati trenutni mir. To je moj san. Ali vidiš, trenutni mir. Mir na mene, da. Brat će nam Naruto kad je ovaj. Ovo ne valja ništa. Kak je bila Hinatica? Ja se dobro stidu čak. Kako je nacrtala i sve što sunce ti pojede. Nisam vidio nikog sveštija su nacrtali. Bebasta Hinata. To je da me recinila. Ne postoji ništa. Brate, usporite bre ovaj... Ja sve stižem da čitam. Ja, ali za stvarno. Da stavimo na 0.75 brzinu, brate. Naruto se smorio. Jiraiya. Greš. To radi. Vidiš, on priča i ovaj. Ne vidiš, ovo se ne tako. Kada smo cijeli ti ja. Ispast. Nešto mi mnogo ne vraćaju u prošlost ovoga. To čim vraćaju u prošlost, to nije dobro, već. Neko će skiti. Koliko je zajebano biti ovako sam. I pogotovo kad si dete.
I ima to osjećaj da svi mrze. Nije osjećaj, nego da te svi mrze. Da niko neće priča s tom. Ali vidiš, Naruto nije pokvaren, iako to doživio kad je bio mali. Opet ima veliku dušu. Takav se rodio, znači. Tih. 最低でもツーマンセルで行動した方がいいだろう。敵の本体を見つけたとしてもことここで連絡を待て。悔しいけどそうなるな。動けねえんじゃよ。了解しました。私は父上のように強く。A, nema Hinaticu da mi dirate, ali... Smešna nacrtala, stvarno. No, Neji. Jeste Neji. Što je svekno kao bubašafu. Letno. Plače Hinatica. Udari Naruto. Nije. Ma jeste bre, Naruto da 100%. A nije Naruto, nije. そうだよ、この目。あのネジのいとこだ。ちゃんと謝りもせずに逃げようなんて最低。弱えよ。もっとちゃんと謝れ。謝る。To što je trauma iz djetinjstva. No. Šta je ovo? On mu je u bubrege nabio ove šipke. は動けない。しっかりせえ、小僧。そいつが何言う。 Da, jeste malo Naruto posrnuo. Spasila se ovog sveta. 父ちゃんもそれを信じて命をかけたんじゃ。じゃけん、お前が負けることは許す。 Sad će i važa bada... Sad će i ubije. Neće. Hoće. そろそろお前を連れて行く。 brate. Šta je ovo? Hinata. Hinatica, brate. Znao sam da će da uleti. Pobegla od ovdje. Tih. Možda je ovo ubio. Prikazivali prošlost Hinate, to ne valja, brate, ništa. ナルト君の動きを封じているのね。ナルト君にはもう手を出させない。 Hinata. 私の独りよがり。何言ってんだ。そんなんでこんな危ねえとこ。君を助けるの。 Spasit ćete. 泣いてばかりで。 Šta
Uvijek sam jurila za to. Inspirisao je Naruto. Promeni se Naruto. Jaj, kako mu se odvara Hinata. Ništa on nije ukapirao, znaš? Ništa on nije ukapirao. Ništa. I jao. Epizoda se zove Hinatica izjavljuje ljubav Naruto. Jao. Također sam im naslov video, vidjet ću. 100%. Dalje ukapirao nešto. 100% ti garantiram. Baš čudan neki vibe ove epizode, majke. Baš čudan osjećaj imam u sebi. I drugačije nacrtao, totalno. Od prošlog puta. Da, drugačiji nacrt. Baca. Da zna njegove sposobnosti. Znaš što može se desiti, Igore, sad? Može se desiti da ne iđu i... Guy i Neji ovi. Da se bio sa ovim Pain. Tiho, da je fair. On je baca kao... Kao Buba Švab. Ništa, bet. Žao mi Hinatu, bet. A de, nema ona šanse na njega nikad. Neka nova tehnika. Hinatina. Mhm. Ne znam šta je, bet. Nisam stigao počitam. Lavdje pjesnice. Bliznakinje. Bliznakinje lavlje pesnice. Nema šanse. Aha. Aha. Opa. Aha. A ne davaj. Sad je moram baci ljudski vis. Čekaj, sad moram spaljivo da Rute počne se deje. A evo ga nastavak priče, viš? A. バカやって嫌われてるあれじゃん。ああ、あれか。あれね。おかげ。Kako je bila Hinata? Manje Naruto od njih, ja nisam ni gledao. Manje. やるか。Ja. Sad će ga probivati. Sad će ga izuvijati. 油断しやがって。どうだ。俺はなる。 Da ne nađe ovaj. Naruto bi bio izuven iz čizama. Oni ga već izuli. Oni ga izuli i prizuli. Da.
ってはいけません。さ、Demo. I ostaviš Naruto najviše... Ostaviš ga da umre, brate. Najviše nagrabu si Naruto, brate. Živaj, čuti. Da neće da je do kraja će, brate, sad. Što me oko boli, brate. Šta je, bro? Onda je kao da je bilo nacrtano sa 2 Akatsuki. Brate. Gdje? Vidiš? A? Vidiš? Jeste. Vidi. A Jeste. Naruto je sredio sve. A Naruto je onoga leži na podu, brate. Šta je to, bre? Neki greška? 2 Akatsuki stvarno ima. A, samo je ovaj ostao. Samo ovaj jedan. Greška ili? Bolje nemoj da staješ. Bolje odustaješ, pošto? Hoće sredi pen, ako ne iđu ovi, ne džijovi. Gde spas u zadnjem trenutku? Aha. Ne, evo opet Akatsuki je 2 ima. Školiko li još ostalo na epizodu? A sad jedan. Sad bilo 2 Akatsuki, evo ti gledaj. Evo, vidi. To je najizgleda što ga kamenio Naruto. a žuru ovdje zeleno. A ovdje se ne vidi, vidiš. Sad neće ni ona da dostane. Tuh. 帰るなんてこと絶対に。できる。人のこと勝手に決めつけんな。 I tad je nagrabusila Hinata kad je bio Naruto podržavao. 変なやつだと思ってた。 Mnogo je forciran. けど I šta, ovako brzo Pain porazio, brate. Dok si rekao Pixel, brate. Po 2 poteza. To je očekivano. A nije ona baš toliko Igor je slabo. Ne razumem. Da su dobro. なぜ戦う？ Znaš gdje ćeš umreti. Ne može ni izvuče ovo koliko nema snage. Ne znam što kaže. Što to ne može puca? Ponavlja njegove reči. Sad će da ubije. Nema muzike. Znači, samo je balio na pol. Opa. I ja. Nije, ajde. Jesi skledao mi. 風にだったか。 Što opet ne 俺の両親もお前ら木の葉の Moji roditelji ubijeni su od mojih očiju. Nije valjda bio Hinata ubat. Od strane ninja iz sela Lišća. Vidi bre se rađe 不死 žetvom. 身が生まれ。 Vidi 不 najbolje 死 se 身が vidi. 生まれ。 Da se pozivamo. Sad će Naruto da poludi, brate.
Znam se. Gotovo. Sad će me bude ludio. Gotovo. Što se ježim, brate. Meni desna strana se samo ježi. Ova leva ne. Ne znam šta je ovo, brate. Ti si polu čovjek, polu vanzemaljac, babe. Ne vidim više. Gotova epizoda, jel? Gotovo. Pa da. To smo navikli od njih, brate. Stvarno, kad je srećan pa ćemo mi da gledamo sad još jednu epizodu. Ako je stvarno ovaj ubio Hinatu... Sad moramo gledati još jednu epizodu. Ovo ako je Jako stvarno smo ubio... umorni. Ja sam umoran, mene boli oko Igor ubivam. Ovo 10. Ovo je bila dobra epizoda, iako su se vraćali Ako je stvarno ubio Hinatu, ovo je budala teška, brate, ovaj pej. Ali on je onako probao onog žabca, onaj žabac ne mrde. Ovaj se je žive poubio. Ja ne znam stvarno, brate. Nešto mi je ovo čudno, brate. Ali čim su prikazivali Hinatinu smrt, moguće da je ubio, brate. Prošlost, misliš? Da, Hinatinu prošlost. Sad se sjebao, brate. Sad je Naruto. Ja sam mislio da će da dođu Gai i ovi da je spasu, brate. Sad će i oni mora da se A ne gledaju. znam. Ne znam, sad je Naruto poludio, sad će da bude Kavurma i Čvarci. Tamo mu Hinatice izjavili ljubav. A vam, brate. Deluje mi kao da je ona stvarno ubivena, brate. Možda nije Teni nju kroz neku vitalnu tačku da pogodi, ko to zna. A epizoda počinje sa pričom iz prošlosti. Ne, to mi smrti da je stvarno ubivena Hinata. I onaj žabac gleda mi da je ubiven. Čim ne mrda da... Ne znam, ja mislim da ovaj Pim pretjeruje, brate. Šta mu Hinatica uradila? Gdje je Naruto? Htio da pokaže bol Naruto. Da vam pokaže bol. Sad će ovaj da pokaže njemu bol. Sad će da vidi šta je uradio, brate. Sad će da obnovi gradiv Pain. Sad će da osjeti gnjev crnog leptira, brate. Da ne mogu gledamo scenu opet. Gotovo. Neće da gledam više ništa. Ljudi, ako mislite da se Pain sad sjebo ili nagrobusio, obavezno lajkujte video. Lajkujte video, subscribeujte se i vidimo se u sljedećoj epizodi. Odmah ćemo u sljedećoj Vidimo se. Pozdrav, ljudi. Pozdrav.